Ministarka za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Gordana Čomić je izjavila za N1 da zakon o istopolnim zajednicama nije brak, da ne predviđa usvajanje dece. Osim toga, Čomić je pozvala potpisnike apela 212 na dijalog. Precizirala je da je potrebno samo da se jave potpisnici apela i da kažu koje vreme im odgovara. Važno je, kaže Čomić, da ljudi koji različito misle uporede činjenice. Vi imate jednu grupu i medija i ljudi, organizacija koje imaju jasan stav da ne sme biti braka i ne sme biti usvajanja dece. Kad im kažete nije brak i nema usvajanja, oni odmahnu rukom jer onda nemaju temu. Ako imate grupu ljudi koja želi da pripadnici LGBT zajednice zbog svog ličnog svojstva budu nesrećni, onda je društveni dijalog mesto da se kaže a zašto hoćete da ti ljudi budu nesrećni? Zašto hoćete da budu cimeri, a ne da imaju život u istopolnoj zajednici? Šta vi imate od toga ako vam se ne sviđa istopolna zajednica, nemojte živeti u jednoj. Ako vam se ne sviđa brak, pa nemojte živeti u braku. Nisu ljudi teritorije, pa da svako kome padne na pamet tako ih tretira, osvaja, gazi ili spaljuje. Ljudi su svi ljudska bića. I ovaj zakon o istopolnim zajednicama, kao i zakon o rodnoj ravnopravnosti, omogućava da i žene i muškarci i pripadnici istopolnih zajednica žive primenjena ljudska prava zapisana u Ustavu Srbije. Sada dok čekamo da se zakon o istopolnim partnerstvima nađe pred poslanicima, javnost u Srbiji se kao po običaju deli. Na apel 212 intelektualaca koji su protiv usvajanja ovog zakona usledio je apel od nekih 500 javnih ličnosti koje zakon podržavaju. Moji gosti danas su Biljana Srbljanović, ona je dramaturškinja i profesorka na Fakultetu dramskih umetnosti, a pored mene i Vladan Glišić, on je narodni poslanik i potpisnik apela 212. Biljana, dobroveče. Hvala što ste ovde. Dobroveče i vama. Hvala vam mnogo što ste nam došli u emisiju i mislim da je nekako najlogičnije da krenemo od ovih teza koje je iznela Gordana Čomić. Najpre ona je pozvala sve one koji su potpisali ovaj apel, kako kaže, da samo kažu mesto i vreme i da se odazovete dijalogu sa njom. Hoćete li to uraditi? Naravno, to je dobar početak i mislim da i sam apel koji smo potpisali bio jedan uvod u taj dijalog. Nama je dijalog potreban ne samo po ovom pitanju, nego po svim društvenim temama, jer nam treba da dođemo do jednog nacionalnog i društvenog konsenzusa, da bi razne tenzije u društvu... Dobro, hajde da se sada zadržimo na ovoj temi. Zašto ste vi potpisali uopšte ovaj apel? Što se tiče ovoga, kao da se nismo razumeli sa ministarkom. Nije niko rekao da u ovom predlogu postoji priča o usvajanju dece i o braku, već postoje elementi koji vode ka tome. I onda samo je poruka... A koji su ti elementi? Ja sam pažljivo pročitala vaš apel. Pa tamo da nije regulisano onako kako je predviđeno zakonom, analogno će se primjenjivati odredbe iz bračnog i porodičnog prava, što je potpuno čudno i ako se bavite regulisanjem toga da ljudi iz homoseksualnih partnerstva ne budu diskriminisani, onda to možete završiti kroz izmene i dopune seta raznih drugih zakona, da ne ulazite u priču da imate jedan poseban zakon o tome. A čak i ako imate taj poseban zakon o tome, možete uraditi kao, na primjer, Slovenija ili Mađarska i ostalo, gde ćete to sve očistiti iz tog predloga zakona, a mi smo dobili jedan predlog koji ima sve elemente koji vode ka tome da se izjednači istopolno partnerstvo sa brakom i porodicom, što je kod nas i neustavno. A iz čega iščitavate to da će svakako doći do usvajanja? Sada kao imamo se kao da govorite o nečemu što možda će biti, a nigde nije rečeno da će biti. Ovo su inače agende koje su se desile u mnogim skandinavskim zemljama, u mnogim zapadnoevropskim zemljama i to je baš tako išlo. E sad, baš zbog toga je bila reakcija mnogih zemalja Evropske unije, poput Mađarske, Slovenije, koji su u svom predlogu ovakvog zakona očistili sve elemente koji mogu da dovedu do toga. Mi samo to tražimo. Da jednostavno izađe su susret ljudima iz homoseksualnih partnerstava po pitanju njihovih imovinskih prava, naslednih prava, socijalnih prava. To je sve u redu. I to nije nikakav problem. Ali nema što da se izbaci ako ne stoji uopšte da će moći da osvajaju. Ako ne stoji, jeste gledali da se primenjuje bračni... Pa mislim, onda mi nismo čitali isti predlog. Pa niste. E dobro, hajde sada, Biljana, da vas uključimo u razgovor. Stvari je u tome da stoji. Jeste vi videli negde u zakonu o istopolnim partnerstvima deo koji se odnosi na usvajanje dece? Nažalost nisam, zbog toga što ja smatram da istopolna partnerstva treba da dovedu do najnormalnijeg braka i do pozicije usvajanja dece. To je moje lično mišljenje.
ali u ovom slučaju, nažalost, nismo još na tom nivou zrelosti društva i ne razgovaramo uopšte o tome. Najpre rasprava o ovom predlogu nacrta zakona, što je jedna čudna formulacija, znači to nije ni nacrt zakona, nije on već gotov predlog, nego predlog nacrta zakona traje od polovine februara javno. Znači niste ga vi potegli taj dijalog, nego on traje. Svi smo mogli da uđemo na sajt ministarstva, na sajt vlade, da skinemo predlog nacrta, da skinemo formular u kome možemo svako od nas i svaka organizacija da upisujemo, ima tačan formular na koje članove se referiše, šta misliš da nije u redu, od gramatičke i stilske upotrebe jezika do tih članova koje vas zbunjuju, da tražite pojašnjenje itd. I to brojne organizacije rade. Taj deo o kome vi govorite da nije još uvek regulisan, to je zato što nije napisan. Jer on je, dakle, predlog nacrta. Treba da pratite, ipak je to jedan, prvi put vidim, jedan veoma jasan i javan društveni dijalog o nečemu što je veoma važno. I što se tiče dostojanstva života jedne velike grupe ljudi. I zbog toga ne treba da se bavimo uopšte time da peticija na peticiju, pa sad vi pišete, pa onda vadite neke delove, pa onda mešate tri zakona u jedan. Nego nekako treba da se onda zaista uključite i postoji, znači ovog što svi koristimo, sve organizacije, ne samo LGBT, tu ima ovih organizacija, roditeljstvo, pravoslavno i tako dalje, koji su takođe poslali svoje primedbe. Znači postoji jedan potpuno jasan, uhodan i pravni put. Nema razloga da dižemo tenzije u javnosti oko toga i da govorimo nešto što nažalost nije. A to nažalost nije brak i nažalost nema prava usvajanja. Ono gde sam ja videla da se deca pominju jeste ako jedan od partnera pre ulaska u istopolnu zajednicu ima dete iz prethodne veze ili dete koje... Da vratimo na prethodno. Nije tačno da nema. Znači, ako vi kažete da sve što nije regulisano ovim zakonom će se primeniti bračne i odredbe iz bračnih i porodičnih zakona... Ne može, nije, grešite. Grešite zaista. Pa znate šta, nemoguće. Grešite, morate da pogledate tačno zakon. Ja ću samo da dopustimo da nam gospodin Glišić objasni. Kako vi tumačite to što je rečeno? To je vrlo jednostavno. Zašto je u tome pretnja za vas, gledano sa vaše strane, da će neko sutra usvajati decu? Vrlo jednostavno. Znači, postoji pravni sistem. Što se tiče ovoga što je gospođa Srbljanović rekla, da, mi učestvujemo u raspravi i dali smo predlog. I predlog je otišao i na adresu vlade i na adresu predsednika Srbije, pošto on je očigledno najjača ličnost u ovoj zemlji koja odlučuje svemu. Onda da jednostavno vidi, taj predlog je bio na 10 strana da se to izmeni u skladu sa mnogim evropskim državama poput Slovenije, koja je uvela, i to je istopolno partnerstvo, a ne istopolna zajednica. Ali kad kažete zajednica, tu pored istopolnih partnera se podrazumeva još neko o čemu vi sad pričate. Dete, naravno. Da. I to sad, dete je od jednog od partnera. To je porodica. Jeste, znači tu se pravi porodica koja u suštini ne može biti ni po našem ustavu. Znači, Ustav podrazumeva ljudska prava. Ja se tim bavim vrlo ozbiljno. Znam, ali ne bavite se očigledno čim preskačete sve. Pa ne preskačem. Mislim, znate kako, mi sad možemo kažemo nešto ima ili nema. Hoćete da pogledamo nacrt da vam kažem mesto. Ajde, pogledajte, evo imam to samo stvarno predlažem. Nemo da pišete pismo Vučiću, nego pa dobro, ali niste dobro pogledali. Da, ustav brak predviđa kategoriju je li veze muškarci ili žene, ali mi ne govorimo o braku. Mi govorimo o partnerstvu. Pa ne govorite čak ni o partnerstvu, nego isto o polnoj zajednici. U Sloveniji se govori o partnerstvu. Ali ne govorimo o braku. Dakle, vi kada kažete ustav, on predviđa brak muškarci ili žene. Ne, mi smo sad u poziciji da nas dve treba da objasnimo čoveku, da nešto... Ne, ja sam u poziciji da čujem obe strane. To je moja pozicija ovde. Vi ste, evo, kažete 10 strana, ste napisali primedbi, nadam se da ste napisali i to. Ali moram da vam kažem jednu... Pa mogu da sad vam završim, pošto ste mi rekli... Malo pre sam ja imao reč. Izvinite. Pa znam, prekinuli ste. Dobro, izvolite. Šta sam prekinuo sebe? Ajde, kažite, pa će onda biljene da. Imamo problem. Imamo problem što ja ovdje razgovaram sa osobama koje ne barataju pravnom terminologijom. Jer ja kada vama kažem da analogno primjena na ono što nije regulisano iz oblasti bračnog i porodičnog prava, pa to je ovo čemu pričamo. Vi ste malo pre rekli to je protiv Ustava. Ja vas pitam, ali dobro, to ste vi rekli, dopustite onda da to objasnimo. U Ustavu piše brak je između muškarca i žene, ali mi ovde govorimo o partnerstvu i o zajednici, za koju je čak i patrijarh rekao da je razume i rekao je da u stvari jedino taj naziv ono što je sporno, da crkva nikada ne može nazivati brakom nešto što nije između muškarca i žene. Je li tako? Ono što je patrijarh rekao je više od toga. On je rekao da razume potrebu da se
problemi ljudi koji su u istopolnim partnerstvima reše. To je ono što i mi pričamo. Znači, to možete da regulišete ugovornim odnosima, zakonom, obligacionim odnosima, samo dodacima, ali izmenama. Ali nećemo, hoćemo ovaj zakon. To što vi hoćete, hoćemo ovaj. A ovo drugo ovaj. Sa ovim zakonom je priča gde se preko bračnih i porodičnih, ja opet se to vraćam, jer vi u pravu kada gledate, kada tumačite dobro, neki zakon... Dobro, možda nešto da kažem ako nekada ovdje? Ako upućujete na ono što su odredbe bračnog i porodičnog prava, vi u stvari ulazite u tu oblast. Ne u oblast regulisanja diskriminacije. Hajde sada da pričamo o ovom zakonu, Biljana, zbog čega je, po vašem mišljenju, važno da postoji ovakav zakon? Znate što je problem? Problem je što se mi sada pozicioniramo prema jednoj veoma glasnoj priči o opskurnoj manjini. Ta čitava grupacija skupljena oko tog apela 212. Tu ima ljudi koji prodaju srpske električne piramide. Tu ima ljudi koji se bave zracima mentalnim kojima će da ukinu artificijelnu inteligenciju. Tu je čovek koji je bivši telohranitelj Slobodana Miloševića koji reklamira afričku šljivu. Znači, to su intelektualci koji su potpisnici apela 212. To su neki od njih. Imaju znači, ja sam ličnosti. 50 ovakvih izvukla lično. Potrošila sam ceo dan na internetu. I uopšte nije čak nije ono, nego samo kao gledaš, oni su svi grupisani oko medija, oni imaju internet medija, oni imaju kanale komunikacije, oni su svi vrlo povezani, ali su veoma, veoma opskurne ličnosti. Tu imate takozvanog dekana bogoslovije u Foči koji nosi maskirnu uniformu. Pop nosi maskirnu uniformu. Prema tome, to je jedna skupina ljudi koja je užasno glasna, ali je velika manjina. Jer vi gledajte, u društvu se ne čuju ovakvi glasovi. To je jedna skupina kada napravi tu šetnju, pa kada nas, na primjer, nekad bije ili kada nas huligani biju, kad mi imamo našu šetnju, njih nema više od 5.000, od 10.000. Znači, mi se sada dovodimo u poziciju da jedan zakon ove zemlje, u čijem izrađivanju učestvuju brojne najšire organizacije, iz raznih oblasti, pravnih, pošto vi hoćete samo sa pravnim stručnjacima da razgovarate, a pravo se odnosi na nas, obične ljude, ne odnosi se samo na vas, advokate. I sad mi smo u poziciji, umjesto o tome da razgovaramo, o suštini tog zakona, zašto on treba da postoji i šta je u njemu, mi treba da ubeđujemo jednu skupinu od 200 ljudi koji šire gama zrake putem interneta koje plaća Sputnik mediji. Mislim, izvinite, potpuno je pogrešno postavljeno. Hajde da pričamo čemu služi istopolna zajednica. Istopolna zajednica služi tome da se poštuje dostojanstvo ljudi. Da ljudi, ako se jedan razboli od korone, da drugi može da ide da ga neguje. Ako jedan umre od korone, da drugi može da ostane u stanu zajedničkom koje su stekli zajedno. Ako jedan ima dete i razboli se, da drugi ima pravo da se brine o tom detetu, a ne da dolaze kao ovo što smo videli, da mu otimaju dete za ruku kroz vrata. Znači, jednostavno to je nešto što... situacija. Tu smo imali baku sve jedno, i ali, znači, u istopolnom partnerstvu trenutno ako jedan partner ima dete, a nisu registrovani, jer se to zove registracija, ne zove se brak, nažalost. Ako se nešto dogodi sa partnerom koji je biološki roditelj deteta, partner koji se možda sa detetom živeo 10 godina, 15 godina, pa ja kao maćeha govorim ovo. Znači, ja kao maćeha deteta koga nisam rodila. Govorim vam da razumem potrebu ljudi da imaju obavezu i pravo da sačuvaju odnos porodični i sa detetom svog partnera, koga su podizali od ovolicno. E sad dopustite, hajde da pričamo otvoreno o ovome. Postoje istopolne zajednice u kojima postoje deca. Je li tako, žene? Izvinite, prešli ste preko nečega što ne bi trebali da pređete ako pripadate mediju koji se zalaže za društveni dijalog. Hoćete da prokomentarišete ovo što je gospođa Srbljanović rekla? Prokomentarišem, a vi ste trebali da prokomentarišete da nazivajući one potpisnike opskurnim i na način, ovo je klasičan govor mržnje, ovo je klasična agresija, ovo je sve suprotno od onoga za što se zalažu. Znači, ja nijednom, a 15 godina vodim borbu protiv LGBT organizacija... Vi ste mene jednom hteli da bijete na tribini, pa smo vas izbacili, nas 200, pa sam dobila krivičnu prijavu od vas zbog toga što smo vas izbacili sa tribine u kojoj ste hteli da mi bijete. Prema tome, nemojte, molim vas, da mi pričate o govoru mržnje, jer niste tema vi i vaša grupa od 200 ljudi. Tema su ljudi koji dobijaju zakon i to je divno. Znači, ovo nije dijalog. Ovo nije dijalog. Recite. Pa mislim, da, ali ovo nije dijalog. Ovo jeste mesto na kome vi možete da kažete sve što mislite o ovome. Da, ali pod uslovom da vi se potrudite da imam ravnopravni tretman u smislu da ja nijednom nisam rekao da je gospođa opskurna. Nisam nijednom rekao da sam hteo da je htela da me bije. Vi ste meni hteli da bijete. Znači, to su sve izmišljoti. Ima snimak, čovječe. Ali vam dajem priliku da odgovorite Biljani Srbljanović koja vam kaže hteli ste da je bijete. Ja ne znam da li ste imali da je bijete ili niste hteli da je bijete. Molim, ima snimak, to nije na meni da ocenjujem. Na tribini na kojoj sam hteo da kažem svoje mišljenje, nisam nas izbacili. Nije istina, nego ste
se naleteli i prekinuli i rekli, e, nećeš moći prijatelju. Dobro, hajde, molim vas da se vratimo samo na temu. Da, sa Boškom, vašim bivšim partnerom. Da, ali ja nisam taj. Prava koje vi i Boško, na primjer, imate, nemaju ostali ljudi. Vi treba da se obratite Boško Obradoviću, a ne meni. Ja nisam Boško Obradović. Dobro, molim vas, hajde, davite me. Eto, ispostavljam se da je shvatila gospođa da je pogrešila u ličnosti. Ali sve što... Boško Obradović je takođe jedan od potpisnika. Pretpostavljam da je s toga paralela. Sve što je rečeno je bila agresija koja uopšte nije govorila o argumentima. Ja sam došao da govorim o argumentima vezano za zakon. Ja sam pošla da vas pitam nešto i da pričamo argumentovano, ako je to moguće. Ali nije korektno da preskočite da vi ne reagujete na ovo što je. A na što da reaguju? Ali zbog čega sada, molim vas, lekcije meni kako da ja radim svoj posao, ukoliko ste vi ovde u poziciji... Valjda sam ja ravnopravan učesnik ovde. Upravo sam to htela da vam kažem. Znači, niste na RTS-u, niste na bilo kojoj drugoj nacionalnoj televiziji. Imate slobodu 15 minuta, koliko traje naša tema, da govorite... Da tako govorite o RTS-u, da govorite... Ja govorim svoje mišljenje i imam pravo, hvala Bogu, još uvek na svoje mišljenje. Nije kolegijalno. To da li je kolegijalno ili ne, dopustite da imam svoje mišljenje. Znači, ja sad mogu ovdje da se kao fikus ponašam i da ne reagujem na ono što nije u redu. Nije u redu da dozvolite jednom od učesnika da se ovako ponaša. Nije u redu da o svojim kolegama pričate tako. I nije u redu da vama dopustim sada da vi meni menjate temu emisije na koju ste došli. Ja sam došao da pričam o temi. Tako da vas molim da se sada vratimo na moje pitanje, a to je postojeći ljudi koji imaju decu, ljudi istog pola, na primjer dve žene, je li tako, koji će imati decu i ta deca će biti priznata ovim zakonom. Da li imate problem sa tim? Hoćete li da čujete stvarno moje mišljenje? Ja vas pitam za vaše mišljenje. Ako pitam, da li imate problem sa tim? Pustit ćete me da ja to obrazložim. Znači, dajte mi jedno vreme i zamolite gospođu da ne upadne. Ja bih rekla da sam vas pustila do sada da sve obrazložim. Pa, mislim... Malo pre smo bili prisutni jednom ispadu koji nije bio ni najmanje kulturan. Niste bili prisutni ispadu od strane mene. Molim vas, odgovorite. Dobro, sada odgovorite. Vidite, nisam imala nikakav ispad. Znači, dozvolite, to je moje mišljenje. Dopustite, molim vas, samo da čujemo pa ćemo nastaviti. Znači, u ovome se zaboravlja jedna jedina stvar. Znači, kada rešavate jedan društveni problem i uzimate u obzir pravne instrumente, vi morate voditi računa o odmeravanju pretežnijeg interesa. E sad, pretežni interes je ovde. Na jednoj strani imate ljude koji imaju pravo da reše svoje imovinske, nasledne i druge probleme i tu nemaju nikakav problem s nama. Mi se za to zalažemo. I dajemo model kako to može se rešiti. A s druge strane imate jednu vrlo ranjivu kategoriju društva koja ne može se brani i zovu se deca. E da bi zaštitili decu, onda morate da kažete da prava istopolnih partnerstva idu do određene granice, a ta granica je zaštita dece. Da ne bi došli u poziciju da ih vaspitavaju ljudi koji su deo jednog eksperimenta. Jer ne zaboravite, zadnjih nekoliko decenija postoji usvajanje dece od strane istopolnih partnera. Ne postoji pre toga. Mi uopšte ne znamo na šta će ličiti deca koja su takvim brakovima. Ali ta deca postoje. I deca u takvim odnosima postoje. Ja vam pričam, to je naš problem. A zašto je to problem? Jer će to jednog dana možda biti problem, pošto postoji istraživanje univerziteta u Ostinu iz 2012. koje govori da su ta deca oštećena u mnogim stvarima, odnosno decu iz normalnih, iz brakova muškarca i žene, prirodnih brakova. Drugo, imate jedan drugi problem. Mi smo zemlja sa strašnom demografskom katastrofom. I mi kao takva zemlja ne možemo izjednačavati i posticati... To mi je posebno interesantan aspekt. Kako se potiče natalitet tako što zabranjujete istopolnim zajednicama da imaju decu? To treba da pitate. To me živo zanima. Da, da, to treba da pitate recimo Mađarsku koja je u Evropskoj uniji, koja je rekla izričito da ne mogu da usvajaju decu. To treba pitati Sloveniju koja je u Evropskoj uniji. I potakli su natalitet tom merom? Ja samo hoću da spitam otkud to da Slovenija je gay-friendly zemlja, a imala je potrebu da svom zakonu stavi takvu jednu odredbu. I potakli su natalitet tom merom? Ne, nego su imali mogućnost da... Ne, vi stalno govorite o argumentima. Jesu li Mađarska i Slovenija potakle natalitet tom merom? Evo drugi argument. Nisu dozvolili, na primjer, da jednostavno istopolna partnerstva imaju privilegovan odnos u poreskim olakšicama. Već su tražili da to ne može se desiti da bi mogli da postiču pronatalitetske mere. Dobro, ali ovaj zakon, koliko sam videla, ne podrazumeva privilegovan odnos. Pa vi ste izašli iz teme. Vi ste pitali kako to ima veze s natalitetom. Ja sam odgovorio. Da ima veze sa poreskim olakšicama. Da, jer kad imate poreske olakšice i hoćete da ih date prirodnoj porodici koja stvara decu, onda ne možete da izjednačite istopolno partnerstvo sa brakom, jer ćete doći u situaciju... Pa čekajte, ja ne pričam o tome. Ja pričam o tome da brak ima privilegovan stav u poreskom sistemu. Meni deluje da vi odvajate decu, ali dobro, nema veze. Ne, ne, ja ne odvajam decu. Ja sam pogrešno razumela. Postavili ste pitanje koje je skrenulo s teme. Ja sam odgovorio na to pitanje. Sad dopustite da posvetimo malo vremena i gospođi Srbljanović. Mislim da imamo možda još neka dva minuta. Pa ne, to su ekstremistički stavovi. Nazivati to decu, nazivati eksperimentom ljude, žive ljude,
Mislim, to je jednostavno jedno strašno ekstremističko stanovište i srećom je jako manjinsko. I okej, nek postoji ovaj dijalog, samo mislim nekako ne treba ni mene da pozivate, ali ni tu stranu. Zbog toga što sam i ja sa moje strane ekstremista, ja sam maksimalista, ja bih htjela da postoji odmah brak i tako dalje. To nije mainstream. Mainstream je da se poštuje dostojanstvo ustavno zagarantovano. Privatnost, porodični život, uvažavanje, da se ukine svaka vrsta mogućnosti diskriminacije, legalne podsticanja na diskriminaciju. Reći za dete da je to zato što su roditelji LGBT je podsticanje na jednu vrstu diskriminacije najranjivijih, a to su deca. I mešaju se stvari ovdje i mislim da uopšte to nije tema, niti je tema usvajanje dece. A zbog čega je ta tema nešto što izaziva ovoliko žuči? Pa zato što, to je logično, mislim da je to bilo u svim društvima i koje su postepeno dolazile. Ja, na primjer, znam za Francusku. Francuska je dugo imala taj paks koji je u stvari bio LGBT brak. Ne samo za njih, naravno. I onda je bila borba, boga mi, da bi bila brak za sve. To je bilo skoro, pre 2012. čini mi se da smo svi išli na te da slavimo. I uglavnom je bilo sa te konzervativne tačke gledišta. Oni nisu imali problem nataliteta, na primjer, oni imaju zaista velike porodice, ali su i dalje smatrali da kao deca i tako dalje. Ali uvek su te strane bliske crkvi, užasno su pod ideologijom. Ja kao robinja moje ideologije vam kažem, ovo nije pitanje ideologije, ovo je pitanje živih ljudi. Jednostavno, ne možemo ni sa jedne strane da to gledamo kroz mehaniku neku pravnu, da nalazimo neke začkoljice i da primenjujemo našu ideologiju na žive ljude oko nas koji su diskriminisani i nemaju prava. Za oboje. Znam da imamo još minut, upozoravaju me kolege da završim, ali zamolit ću vas kratko oboje. Je li ovo opoziciono pitanje trenutno u Srbiji? Ovo je pitanje uređenja društva na jedan način koji je prihvatljiv svima, gde se rešavaju mogućnosti ljudi da reše svoje imovinsko-pravne odnose, ali je izuzetno bitno da budu korektni, da ne ulaze u ono što su oblasti zaštite dečijih prava, porodičnih vrednosti i ustavnog poretka koji mi želimo da se zaštite. Je li ovo pitanje koje bi za vas bilo na izbornoj platformi sutra? U kom smislu? Mislite da se protivim tome? Da, naravno. Pa naravno, zato što to je deo borbe za društvo u koje verujem. Vi ste to pisali o tome također, da ovo jeste pitanje opozicijona u Srbiji, ali dela opozicije, a da drugi deo opozicije upadljivo ćuti. Da. Ili ćuti ili se vrlo diskretno kaže pa nemamo mi ništa protiv, ali nemaju ni za i prosto ne učestvuju u tome, niti im je deo. Znači, kada je deo neke predizborne platforme, njima jeste bio, mislim da ste vi bili u Dverima, ali njima jeste deo predizborne platforme, oni govore o porodične vrednosti i tako dalje. Znači, oni to ne kriju i to je pošteno zaista. A s druge strane, mislim da se sve ove velike i važne, u stvari, demokratske stranke i uveoci drže nekako po strani, ne bi to da diraju ili znaju da mogu da dobiju negativne poene ako stvarno kažu šta misle. Mislim, u smislu da su protiv. Hvala vam oboma što ste bili naši gosti među nama. A ovo su teme koje slede do kraja emisije. Uči li nas i čemu istorija u borbi sa pandemijom? Vidjet ćete kako izgleda život sa 18 udomljenih pasa. A u goste nam dolazi Hadži Nenad Maričić.